Dobro bi se bilo kakarca, ovo pogledaj to ono uveđe, kad se već ovo preko minuta, ramiju na žabu, ali radite žabu. Znači, lijepo stiju od sebe, ono kad ti jako dobro žele. Mira, nešto tako bolje. Nema, nisam se sve. Mi se zove na jedna stiju. Da, da, da. Gas, gas.